Influencer i tiktoker Luka Radivojević podelio je svoje neprijatno iskustvo koje je doživeo u Nišu od strane zadrugarke Miljane Kulić. Luka je trebalo da uđe u petu sezonu reality zadruga što se na kraju nije ostvarilo, a sada je u prenosu uživo na društvenoj mreži TikTok ispričao sve o Kulićki. Evo priče za Miljanu Kulić. Miljana Kulić je mene silovala u Nišu. Kad sam bio kod nje, rekao sam da ću da budem tamo 3 dana, a ne 3 noći. Devojka me je zaključala u stanu. To je bilo prizemlje, rešetka na prozorima. Prozori nisu mogli da se otvore, radila je samo klima. Krevet je bio polomljen od Zole i Miljane. Zola nije bio tu. Mene je Miljana tada psihički i fizički maltretirala u stanu. Mene je Miljana Kulić tada urnisala od poruka i svega, izjavio je Luka. Zvala me nakon zadruge 4 sa izgovorom da je hitno trebam i da moram da se stvorim u Nišu. Kako znam i umem, ja sam stvarno pomislio da se nešto, ne daj Bože, dogodilo. I naravno, odmah sam otišao. Kada sam stigao, uvela me u stan u kom je živjela sa Zolom, a tada sam shvatio šta je bilo toliko hitno. Zaključala je vrata za mnom i rekla mi da ne idem nigde. Molio sam je da me pusti jer sam imao obaveze u Beogradu, ali nije želela. 4 dana me je držala zaključanog, nisam smeo ni kroz prozor da provirim. Imali smo seksualne odnose nakon kojih je ona poludela i počela na pola sata da me tera da je oralno zadovoljava. Ispričao je Luka tada za Republiku i otkrio da ga je spasila Marija Kulić.